Мама, тата, дозволите да објасни пар ствари. Тај папир диплома стварно није најважнији. Тек имам 7 дина, ал не могу да заспим, јер све те ствари у глави мени не дају да маштам и сањам. А шта ћу бити кад порасте, можда пилот, можда нико, можда не знам ни сам. Ко да нико није неко кад боље размислим сад, можда буде мимо петлю за приватни бизнис. А кад успем да се попнем, тад по вама разбалићу, рећи ћу вам све у фацу, своје книге запалићу. Можда буде грађевинар или дегустатор вина, нећу званје инжињера, само кафе да испијам. Без те гнисте да измишљам, видите, то ми не лежи, авиони већ постоје, дивим се томе са деци. Оставите више места за маштање и за игру, гледајте на ваше време. Кона за једничку причу. Let me explain something to you. Let me explain something to you. Ко је ту у праву више не знам ни сам, јер то је већити рат између њих и нас. Они знају увек боље, ко да је боље, баш боље да нас деца не стају, већ осваају фронтове. Ко је ту у праву више не знам ни сам, јер то је већити рат између њих и нас. Они знају увек боље, ко да је боље, баш боље да нас деца не стају, већ осваају фронтове. Let me explain. Драга мама, ме гледа ко балерину и ко фину домаћицу што се уда на брзину. Ја бих каријеру, негде фотељу и добру лову, згодну кођну ташну Louis V и нову гардеробу. Просто желим школу, нећу да ми судите, не желим ноћу да будим се. Кад год погледам трудице, одмах мрштим се јак, јер то није мој живот. Желим бити успешна, желим купе бесан стан и да испуним свој сан. Можда некад родим дете, ал супруг ће да га чува, биће модерана, значи и ручек да скува. Пошто ја нећу то знати, јер ми је тотални ужас, а ни мама не зна, брука. Можда усвојим једно, ал ми је фрка због времена. Кад откренем да размишљам, ко да је отров у венама. Не причам са женама, јер оне кажу да је теже бити кући, бити мајка. Мени је све то без везе. Let me explain. Више не знам ни сам, јер то је већити рат између њих и нас. Они знају увек боље, ко да је боље, баш боље да нас деца не стају, већ осваају фронтове. Ко је ту у праву више не знам ни сам, јер то је већити рат између њих и нас. Они знају увек боље, ко да је боље, баш боље да нас деца не стају, већ осваају фронтове. You can be anything in the world, but nothing comes easy. It takes much practice. Takes much practice. You can be in anything. Practice like. Let me explain something to you. Let me explain.